Danas kuvam paprikaš od petla. Dolazi nam do 14 gostiju, tako da količina koju kuvamo danas mora da bude ozbiljna. Kuvat ćemo 2 petla koje ukupno imaju 7 kila, a za tako ozbiljnu količinu mesa treba nam i ozbiljan kotlić. Znači ovo je kotlić od Prohroma, zapremljeno mu je blizu 30 litara. Ja mislim da će danas da posluži svrsi za kuvu. Često noću u moj život svrate, kad se sitim pisme od nedavna, uhvati me neka čudna. Kada je luk isečen, dodajemo meso. Ovo je petlovi. Meso poslažemo. Pa mi često na padnu riči, ne mogu se tačno setit leta. Krenuli smo svak na svoj. Znači, stavit ćemo i papriku, sečemo ovako. Znači, samo očišćeno od koštica, paradajz. Paprika će da pusti finu aromu i poboljšat će ukus paprikaša. Paradajz isto tako daće blagu dozu kiseline, ali ne treba preterivati previše sa paradajzom iz jednog razloga da ne bi dali paprikašu previše kiseline, pošto je petao sam po sebi već, kako bi rekao, ima čvrsto meso i potrebno je vreme da se skuva. Kiselina ga stisne još više i onda to vreme kuvanja traje još duže. Ostavit ću grobove i idu i sve pisme što su znali svirci. Stavili crni luk, meso, vodu, stavili smo papriku, stavili smo paradajz i to je to. Nema potrebe da se stavlja začini raznih vrsta samo zbog toga da bi se na neki način poboljšao ukus. Znači, nema potrebe. Ljudi često upadaju u zamku i onda naguraju sve i svašta. Ono što treba da izbegavate, to je vegeta ili slični začin. Znači, nema vegeta ili sličnih začina ni u kakvo jela, pogotovo ne ove paprikaše. Ovi paprikaši su se ovako kuvali davno pre nego što je vegeta izmišljena i apsolutno nema potrebe da poboljšamo bilo šta. U tim dodacima nalaze se kojekakvi otrovi, pojačivači ukusa i tako dalje. Znači, nema vegeta. I sve više tražiti tišinu. Kao što rekao u nekom od prethodnih postova, znači tajna dobrog paprikaša je u vrenju. Ne toliko u začinima i ostalo, nego znači u vrenju i dobrom kvalitetu mesa. Elem, znači paprikaš sad vri, kuvat će se barem 45 minuta do sat vremena bez dodataka paprike i soli i tako dalje. Zato što so još više stišće meso i teže se skuva. Znači, jedino od začina koje nismo dodali na početak, a dodaju se tokom kuvanja, jesu sitna aleva paprika, ali mora da bude kvalitetna, i kuhinska sol. Ja koristim morsku. Za razliku od ribljeg paprikaša, ovaj smete da ljuljate slobodno. Znači, petao se neće raspasti. Svud po svetu gnezdo svija, Trebalo je biti i po. danju spava, noću svira. Svud po svetu gnezdo svija, danju spava, noću svira. Od života sve što ima, malo nade kad sam pijan.
i ove noći sve do zore neka crne vatre gore. Gotovi. Znaš kakav će biti super. Neka crne vatre gore. Tebe je, ah moj babo,